Mrak se ne izgoni mrakom, već svetlošću Hristovom. Vrlo su važne reči prepodobnog Porfirija Atinskog, da mrak ne iščezava kada pričaš o njemu. Ne pričajte o mraku, fizičkom ili duhovnom, već govorite o svetlosti i ne razgovarajte o mračnim, strašnim i neprijatnim stvarima kod kuće, naročito ne za porodičnom trpezom. Što više pričaš o takvim stvarima, to ih više misleno umnožavaš, tim one postaju sve snažnije u našoj svesti. Razgovarajte sa bližnjima o svetlosti, onome što je dobro, lepo, istinito, što je plemenito i uzvišeno. Ispunjavajte svoj um dobrim i svetlim mislima, kako je govorio starac Pajsije Svetogorac. Mrak se nikada ne izgoni mrakom, tamo gde zasija sunce i sve se okupa svetlošću, mrak iščezava sam od sebe. Iz Evanđelja znate da Hristos retko kada govori o đavolu i o paklu, a da neuporedivo više govori o raju i svetlosti, i zato veli: ja sam svetlost koja je došla u svet, da svaki koji veruje u mene ne ostane u tami. Hristos nije došao da bi nam doneo strah, paniku, nervozu, nesigurnost ili duševnu zbunjenost, već da nam daruje svetlost. U molitvi Oče naš govorimo: i da dođe carstvo Tvoje, a to znači: Bože moj, očekujem da se zacariš u meni, da postaneš car moga života i da mi daruješ istinsku sreću. To je ono za čim čeznem. Hajde da živimo time i da to predajemo svim ljudima oko sebe. Što više pričamo o rđavim stvarima i pojavama, samo ih još više osnažujemo. Što se više bavimo zlom, toga ojačavamo, gubeći duševnu snagu na roptanje i osuđivanje, što iznurava dušu i dovodi u bolesno stanje. Hajde da u svoju dušu pustimo svetlost Hristovu, da se nadamo u Hrista. Tako će se izmeniti naša duša, naša duševnost i duhovnost i hodit ćemo putem spasenja.